Moja majka ima svoj svet. Ona nikada nije bila u stanju da se brine o meni. Oboje nas je odgajila moja baka u ovom uobičajenom malom stanu u Beogradu. Pre 15 godina u mom životu se pojavljuje Korina. Alo, baba! Od tada živim između dve zemlje i tri žene. Ajde, vidimo ti mi je. Ja ću tako ovdje da napravim. A oni nek pasaju sve. Jer mi je lakše da imam jedan. Znaš da, ja ću da vam se smijem, ovako ću da vam mačem. Dobro, čekaj, čuću.